Danas je glavna vest u Imaginarijumu ta da je Miljana Kulić u drugom stanju. Ona je jedno vreme nagađala, a danas je test za trudnoću potvrdio njene sumnje. Njena majka Marija Kulić bila je u šoku zbog vesti o prinovi, pa je u neverici plakala i vrištala kada je čula rezultate testa. Sa druge strane, otac Miljaninog deteta, njena ljubav iz Zadruge 2, Lazar Čolić Zola, bio je presrećan kada je čuo da će dobiti bebu. Ipak reakcija Miljaninog oca, Siniše Kulića, bila je sasvim neočekivana. Prehlađen sam mnogo, imam temperaturu, jedva pričam. Požalio nam se Siniša na početku razgovora, a onda je saopštena radosna vest da će postati deda po drugi put. Ma dajte, to nema šanse, vi se šalite sa mnom, ne verujem vam. Nije mi dobro, pod temperaturom sam, ne mogu da pričam, rekao je Siniša i uradio nešto što nije bilo očekivano, samo je završio razgovor. Očigledno još uvijek nije svestan da će mali Željko dobiti brata ili sestru, pa čekamo novu reakciju kada malo dođe k sebi.